Ljubav na 1400 metara, bez struje, vode i puta. I ja sam njozi rekao, dođe, ali ne rekao, nema struje, nema puta, nema televizora, nema kupatila, nema vruće vode. Sve sam to njozi rekao i ona mu sve podržala i rekla je, ali ona je vikela, ja kad dođe, vraćanja mi nema. Gorštak i devojka iz grada. Oko magazin. Večeras od 18.20.